Crvenkapa. Nekada davno živjela je jedna dobra djevojčica. Svi su je mnogo voleli jer je bila veoma draga i ljubazna. Najviše od svih volela ju je njena baka, koja joj je često poklanjala razne sitnice. Jednoga dana, baka joj je sašila prelepu kapicu od crvenog baršuna. Devojčica je toliko zavolela tu kapicu da je nikada nije skidala i zato su je svi počeli zvati Crvenkapa. Jednog jutra, Crvenkapinu majku zabrinula je vest da je baka prehlađena. Pozvala je Crvenkapu i rekla joj: "Vi draga, ponesi baki ovu korpu. U njoj je topla supa, čaj i kolačić koji sam spremila. Baka će biti srećna kada te vidi, a to će joj sigurno pomoći da se brže oporavi." Crvenkapa je uzela korpu i spremila se za put. Majka ju je nežno upozorila: "Nemoj silaziti sa staze, dušo. Drži se puta i budi pažljiva. I pozdravi baku od mene." Crvenkapa je klimnula glavom, pozdravila majku i krenula kroz selo ka šumi, gdje je baka živela u maloj kući ispod velikog hrasta. Dok je veselo koračala šumskom stazom, iz grmlja je izašao jedan znatiželjni vuk. Nije izgledao strašno, već radoznalo: "Zdravo, Crvenkapo." Rekao je: "Zdravo i tebi." Odgovorila je ljubazno: "Kuda ideš ovako rano?" "Idem kod svoje bake. Bolesna je, pa joj nosim supu, čaj i kolačić." Vuk je klimnuo glavom i razmišljao: "Znaš, u šumi raste prelepo cveće. Zašto ne ubereš par cvjetova za baku? To bi je sigurno obradovalo." Crvenkapa je zastala. Sjetila se šta joj je majka rekla, ali kada je pogledala oko sebe, vidjela je kako lepo sunce sija kroz grane i kako raznobojni cvjetovi rastu pored staze. Pomislila je: "Ako budem pažljiva i ne idem predaleko, mogu ubrati mali buket." Dok je Crvenkapa sakupljala cveće, vuk je odlučio da ode do bakinog doma prvi. Kada je stigao, pokucao je na vrata. "Ko je?" upitala je baka tiho. "Ja sam, Crvenkapa. Donela sam ti supu i čaj." Baka je znala da Crvenkapa ponekad menja glas dok se šali, pa se nasmejala i rekla: "Vrata su otvorena, uđi slobodno." Vuk je ušao i ispričao baki kako je sreo Crvenkapu i da dolazi uskoro. Baka se iznenadila, ali nije se naljutila. Umjesto toga, rešili su da zajedno naprave malo iznenađenje za Crvenkapu. Baka je rekla: "Hajde da se sakrijemo i da je iznenadimo kad stigne." Vuk se sakrio iza zavese, a baka se pokrila do nosa u krevetu, jedva zadržavajući smešak. Ubrzo zatim, Crvenkapa je stigla, radosno kucnula i ušla. "Bako, sve izgleda nekako drugačije." Kad je prišla krevetu, baka je tiho odgovarala na Crvenkapina pitanja, zabavljajući se šalom. A onda je iznenada vuk iskočio iza zavese uz veseli uzvik i iznenađenje. Crvenkapa se prvo iznenadila, a zatim se nasmejala. Svi su se smejali zajedno, a onda su seli za sto i počastili se supom, toplim čajem i kolačićima. Lovac, koji je prolazio pored kuće, čuo je smeh i svratio da proveri da li je sve u redu. Kad je video da svi uživaju, pridružio im se na čaju. Tog dana Crvenkapa je naučila važnu stvar, da je lepo činiti dobra dela i slušati savjete, ali i da prijateljstvo može da se rodi i na najneobičnijim mestima, već čak i u šumi. I tako se završava ova mirna šumska avantura. Svi su bili srećni, a baka je vrlo brzo ozdravila, jer, kako kažu, osmeh i ljubav leče sve. Kraj.